Pa prve simptome koje sam ja osetio bio neko blago peckanje u grlu i jedan lagani bol u mišićima, što meni nije predstavljalo ništa ozbiljno, misli da je to možda neki virus gripa ili šta već, ali zato što je naša pritvorna jedinica organizovala testiranje, mi smo bili, nas 48-ora tada išlo na testiranje, ja sam bio među dvojicom pozitivnih na koronavirus. Ta prva vest o virusu, ne znam kakav osjećaj, za mene bila iznenađujuća. Smatram da sam psihički to dosta dobro podnuo, ali u podsvesti ipak je vladao onaj jedan strah, zato što sam bio u kontaktu sa mojom porodicom, sa mojom decom, sa mojom suprugom, sa mojim najbližima, sa prijateljima i s kojima sam odmah podelio tu svoju vest. Što se oporavka tiče, slušao sam savete lekara, savete doktora, odmah sam prihvatio šta i kako. Otišao sam u samoizolaciju kućnu. Nakon toga usledio je poziv našeg kliničko-bolničkog centra, gde je verovatno u dogovoru sa kriznim štabom Kosovske Mitrovice obezbeđen smeštaj svih nas obolelih na koronavirusu u studentskom centru, u studentskom domu broj 6, gde su te prve noći za nas bili izuzetno teške, odvajanje od porodice. I isto tako i neznanje o tom virusu, šta i kako, iako mi nismo imali te jače simptome. Mene, na primjer, je to peckanje u grlu i taj bol u mišićima držao samo jedan dan. Isto moje kolege su imali možda dan ili dva neku temperaturu, isto tako i ostali koji su se nalazili tamo, ali eto, to prvo veče za nas bio pa mogu reći jedan šok, zbog čega, kako i zašto smo tamo, da li je moguće da je taj virus toliko jak i toliko opasan po ljude i da li se on stvarno toliko brzo širi. Znači, sve to prolazi kroz glavu i normalno, samo saznanje da si svoju porodicu ostavio kući i da nisi u situaciji da im pomogneš ako se i njima slučajno nešto desi jer su bili u kontaktu sa tobom. Sve to za nas predstavlja jedan teret, ali mnogo nam je značila ta naša međusobna podrška, jer nas nekolicina u domu, pogotovo ja sam imao još petor mojih kolega pored sebe i tu su bili još par naših sugrađana, s kojim sam provodio dosta vremena i podržavali smo jedni drugi, jednostavno nismo dozvoljavali jedni drugima da upadnemo u neku, ne daj Bože, u depresiju. Jednostavno smo se držali zajedno, bodrili smo jedni druge, imali smo, kako se zove, podršku i zdravstvenih radnika koji su dolazili svakodnevno da nas obilaze, da prate naše stanje. Mi smo svi koristili tu terapiju koja je uglavnom bila vitaminska, retko ko je od nas imao korišćenje nekog antibiotika, jer naša ta klinička slika je bila izuzetno u izuzetno dobrom stanju, dok smo čuli za pojedine naše sugrađane i naravno za ljude u cijeloj Srbiji da je bilo dosta, dosta težih, kako se zove, oblika. Više za nas ovo bila, kažem, psihička jedna bitka nego što je bila fizička, zato što smo se osjećali baš dosta dobro. Tih 12 dana koliko sam ja provao u studentskom domu je bilo izuzetno teško, ali ljudi koji su to sve pravili, koji su to organizovali, potrudili su da nama to izgleda dosta lakše. U vidu, imali smo dole u studentskom domu prostora za gledanje televizije, za korišćenje društvenih igara, što je nama mnogo tada značilo. Imali smo pristup internetu 24 časa, hrana je bila izuzetno dobra i moram da istaknem da je higijena bila na vrhunskom nivou, da žena, ja mislim da se zove Milanka, ovim putem je pozdravljam u ime svih, koje je vodila računa o nama i ja mislim 4 ili 5 puta dnevno je čistila svačije sobe, hodnike i trudila se da nama bude što udobnije. Ja sam prošao sada taj period, to je nešto što je iza mene. Odradio sam dva testa, oba testa su pokazala da sam negativan.
Tako da smatram da je teži deo iza mene i apelovao bih ovim putem na sve moje sugrađane i na sve ljude koji i malo sumnjaju ovaj virus da povedu računa da slušaju struku naše lekare jer su nama pomogli i apelujem i verujem da će svi u stvari moji prijatelji, sad mogu da kažem da su moji prijatelji jer u ovom vremenu što smo proveli zajedno u tom studentskom domu smo se nevjerovatno svi zbližili da nadam se da ćemo mi biti sutra u situaciji izaći mnogo jači svega ovoga i biti u situaciji da davanjem svoje krvi, odnosno krvne plazme, da ćemo sutra pomoći nekome ko je možda u mnogo težoj situaciji nego što smo mi bili.